sad ovo latinicom ili arapskim? Može biti. Danas je 15. Nije 12. Rabiul Evvel. Muharrem Safer, Rabiul Evvel, Salasi. Treći, 1400. Osma. Dobro. Nije osma, ja ću reći. Osma jeste. Osma. A broj ki je 333. Evo to ćete staviti na arapsku. Ništa. Onda se osluši. شركة الإنترنت. A odakle je gospodin Hamid? Iz Katara. Iz Katara. Jesi ti ovo dodao Husein ili imaš stvarno dva imena sam? Nalom je Husein. Da, od Savča. Sami, evo je. Da se osuši, da. Ali sad je onaj papir slučajno. Dobro. Jesi.